Добар дан, добродошли. Са вама е ваш домашин, то јест ја. Ниха! Опет ми нападају хануму од милог пријеседника. Кажу како је није срам да се бави управљањем науком без научних достигнуща. Жале се што хоће да буде ректориса универзитета у Сарајеву. А ја? Ко се? Ако неће она, да спаси науку од пропадања. Треба очистити то осиње гнездо од непосудних знанственика, а ханума се већ доказала у клиничком центру. Критичарима бих поручио да могу још мало уживати, јер драгој шефиси треба још времена да учврсти надри лекарство у стали мог милог ми преседника. Онда креће научно лудило невиђених размера. Da bi univerzitet postao tržišno konkurentan, bi se potpuno promijenjena polja naučnog djelovanja. Umjesto savremene nauke uvodi se ezoterija. Tako će institut za hemiju postati najprestižniji institut za alhemiju. Pravi ćemo zlato šitavom svijetu. Naravno, neće nam više nekvalifikovane babe gledati u dlan, već diplomirani hiromantišari. I ovu nerazumnu matematiku treba dovesti u red, pa se uvodi odsjek numerologije. A ni zanimanje za zvijezde neće biti zaboravljeno. Formirat će se astrološki laboratorij sa najboljim referencama u svijetu. Pa naravno, svi će od nas kupovati horoskope. Kakvo sjajno nadahnuće! Ovo će donijeti preporod krdu i osigurati puno blaga u sehari milog mi predsjednika. Ostajte dobro, zdravo i raspoloženo.